Pravno kod Živa Jetsa Team. Današnja tehnika koju radimo zove se Kimura Sweep i završnica. Ajde mu kako izgleda. Drago mi bilo i Krivić, naravno. Krećemo iz zatvorenog garda. Kad se Drago nađe ovde, glavom mu naravno ispred mene, sve vreme se trudi da bude u istoj liniji kao ja. Recimo, odmara se situacija, odmara. Šta ja radim u ovom momentu kad je Drago u ovoj poziciji? Uzem ove ruke i pokušavam da sklonim njegovu glavu na jednu stranu, što mi odgovara naravno. Uzet ću recimo levu i stavit ću desnu, spustiti ovde. Tu otvara mi se prostor da krenem lagano, da idem na kimuru. Kad idem na kimuru, slobodno uhvatim ruku i ako mogu da uhvatim njegovu podlaticu, super. Ako ne, dobro i ovde. Bitno da imam dobru kontrolu njegovog ramena, gornjeg dela ruke. I šta sad dalje radim? Idem onaj bump sweep, znači idem s lakta, se penjem direktno na ruku, pogledam gore i sweepujem. Kad dođem ovdje, možda ću s ove strane, kad dođem ovdje imam znači dobru kontrolu, šta prvo radim? Prvo što radim, osiguram ruku, zamenim i dođem u kimura amerikana položaj. I gle, šta sad radim? Spustim desni kuk sa ove strane, ovom nogom izađem ovdje. U ovoj poziciji, znači pritisak, sve vreme vršim na njegove grudi i onda polako radim slide. Pomeram se s ove strane ovamo i kad dođem ovdje, lagano prebacim nogu preko glave da ne bi ustao, idem na završni kimura. Ajmo još jednom. Idemo u drugi ugao, možemo odavde. Drago mi pomog zatvorenu gardu. Šta radim? Sklanjam glavu s jedne strane, otvorim gard i krenem u kimura sweep. Znači, ubacim ruku, dobro zatvorim, popnem se, okrenem. Čim ga okrenem, dođem ovde, osiguram ruku, uhvatim i gledaj šta sad radim. Desnu kuk spustim, automatski izađem. Vršim pritisak na njegove grudi, radim slide, ruku mu pomeram i lagano se stavim nogu preko glave i polako idem da završim. Ajmo samo još jednom. Ovaj ugao odavde. Idemo malo brže. Sklonim glavu, krenem, ubacim ruku, svipujem, osiguram, izađem, tu sam, pokrenem se, prebacim glavu i završim. Dragoljub Dimitrijević, u akciji Kimura Sweep i završnica Amerikana i Side Control. Respekt, brother.